Pozdrav svima ljudi. Kako ste mi danas? Danas ćemo da igramo Tower of Hell. Vidite, dobio sam malo refluksa, mislim. Jel vam se sviđa skin? Ja mislim da će vam se svidjeti. Mislim, meni je baš cool. Sve to baš cool. Baš je cool. Mislim, dugo vremena, baš dugo vremena nisam snimao. Hvala vam na 20 i više subscribera. Ja sam bio jako srećan kad sam to shvatio. Ovaj level baš ne volim. Ljudi, ja pišite mi u komentarima koji je vaš omiljeni level u Tower of Hell-u. Ok, nove, krećemo. Krećemo, krećemo, krećemo. Ok. Ok, ja, no, ne. Ok, za malo, za malo. Oh, kako sam ovo uspio, nemam pojma. Ali, uglavnom, lajkajte video i subscribe-ajte ako želite da ja snijem, mislim, šalim se, ja ću naravno da snijem, ali bolje se mislim. Subscribe-ajte i lajkujte, mislim, naravno mislim, to se podrazumeva, zar ne? Ok, idemo ljudi. Skok! Ne! I pišete mi ljudi da li gledate anime, mislim, ok. Ok, ako ga ne gledate, meni je to ok, mislim, neki to ne vole, neki vole, ali ok. Ljudi, uskoro će izaći video Airplane 1, pa Airplane 2, pa Airplane 3, pa Airplane 4, pa Airplane... Pa, mislim, samo postoji do 4, tako da... Mislim, jako dugo nisam igrala Roblox, ozbiljno, ali danas sam dobio Roblox i to 80 i snimat ćemo Bloxburg, ljudi. Imat ćemo ama Bloxburg. Mislim... Ooo... Mislim, baš snimam kasno i sve to. Al, okej, pa... Kako ste i meni? Ja znam, stoji dobro. Jel sveki put su dobro? Okej, ljudi, sad moram nešto da vam kažem. Dobio sam psa pre 3 dana i... Htio sam da pitam vas kako da ga nazovem, ali sam ga u stvari nazvao Oreo. Pišite u komentarima. Ali vi imate psa i koje vrste? Pa eto, zaustavio sam snimanje, mislim onako, zašto sam morao... Da, zato što... Pa da, okej, idemo, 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 skok. Ovo sve, mrda, ovo. Ide mi na žice, joj. Okej, ljudi. O, ide koji speedrun, speedrun, no way. Oh man. I evo nas. Vraćamo se na video. Smo ovo izgledali. Nastavili smo na veće vreme. Cool, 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 this is so cool. I want it to be cool. O da, zaboravio sam da vam kažem, pišite mi u komentarima da li imate kuće ili kada bi želite da li imate ili koga, na primjer, psa ili životinju bilo koju imate. Ne, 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 ne volim kad se ovo desi, mrzim kad se ovo desi. Idemo, idemo, idemo. I samo da znate da je došlo jako puno update-a u FilterBrew, baš sam to čuo pre nekoliko dana, jer uglavnom bila i neka nuklearna Robloxa jedna. Ali, uglavnom, igrat ćemo jako puno stvari u Robloxu, a i smislio sam novu igru koju ćemo da igramo. Tako da, pišite u komentarima šta mislite koje. Kako se oni penju tako brzo? Zato što su na kompjuteru, ne znam. Mislim, to nema razlike. Mislim, ako igrate Roblox na kompjuteru ili na telefonu, recite mi.
zato što kako se zove, zato što mislim baš bih volao da znam kako to izgleda, onako. Onako. Šta je meni? Ok. Ok, idemo. Idemo. Pin. Pin. Pin, pin. Zašto? Zašto? Ok, ja imam što se trebaju. Pa ljudi, mislim. Onako. Mislim da je ovo baš... Baš, bit će mi uzbudljivo da krenem da malo više snimam i sve to. Mislim, htjela sam, kako se zove, da... Htjela sam da snimam, kad je bio raspustalo, mislim i dalje je raspustalo, ali... Htjela sam da snimam malo više na raspustalo, u stvari nisam uspio baš da snimam, jer sam imao posao i sve to. Ali ovih dana više nemam baš toliko posao kao i pre, tako da... Tako da, ono... Cool. Ono, baš cool. I igrat ćemo Bloxburg uskoro, baš uskoro. Mislim, sljedeći video će biti Bloxburg. I to je to. Ćao ljudi, vidimo se sutra. Ćao!